bio dosta degradiran kolovoz u ovom sokaku ili kraku Takovske ulice i bilo je problem sa odvodnjavanjem vode. Nažalost, ovde kanalizacija ne prolazi, tako da smo pokušali ovim malim projektom da odvodnjavanje rešimo popričnim podružnim padovima, znači prirodnim padovima. Verujem da ćemo u tome uglavnom uspjeti i ovde su radovi krenuli pre otprilike dve nedelje. Skinuta je prethodna asfaltna podloga, odrađeni su svi zemljani radovi, postavljeni ivičnik upravo zbog boljeg odvođenja te vode u narednom periodu. I evo danas prisustujemo asfaltiranju, ugrađuje se asfaltna masa DNK je 16, debine 6 cm, negde oko 1000 kvadrata će biti asfaltirano, kao što je pomenuto, negde oko 250 metara je dužina ovog kraka i ovih sokaka Takovske ulice i očekujemo da danas asfalterski radovi budu završeni. Vrednost je takođe pomenuta negde oko 4,5 miliona dinara, finansira grad Pirot iz programa pojačanog održavanja za ovu godinu, a izvođač je firma Public Transit Pirot.